ne zamerite, vremena nas nije baš poslužilo što se tiče vetra. Pokušali smo sve da se to što više ublaži, a možda kako će ispati iskreno, tako je to. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Veliki pozdrav svima i dobrodošli u Novi Vinar. Nalazimo se na poligonu škole Gergele gdje ćemo da prisustvujemo jednom primjeru praktične obuke za A2 kategoriju. S nama je instruktor autor Gergele Tibor koji će malo detaljnije to da objasni i naravno mnogo profesionalnije od mene. Tako da, mislim da bi za početak bilo dobro da počnemo, pošto ljude koji poligonu škole polažu, najviše ih zanima šta je sve potrebno da bi se započelo, koliko će to sve ta obuka traje, to je koliko će vremena prođe dok nam dobiju dozvolu, koliko će se ukupno da košta. Pa u principu A kategorije je stepenovana, podeljena je na manje pod kategorije AM, A1, A2 i A kategorija. Šta je potrebno godine starosti, 16 godina za AM i A1 kategoriju, 18 godina za A2 i 24 godine za veliku A kategoriju. Za veliku A kategoriju može se polagati i ranije ukoliko se bar 2 godine posjeduje A2 kategorija. Znači, to su neke olakšavajuće okolnosti i kada se znači ide sa kategorije na kategoriju, vjerujem da su nešto da kraće to što. Tako je. Kada se ide sa jedne A na drugu A kategoriju, kako je u suštini planirano, taj uslov će, nadamo se i mi iz struke, biti uskoro doveden, da se ne može ići na A2 ako se prethodno ne posjeduje ranije A kategorije, iz prostog razloga je sticanje nekog određenog iskustva. To je u trenutnom zakonu ne stoji, ali nadamo se da će uvesti. Dakle, bilo koje polaganje za narednu A kategoriju, ako se posjeduje prethodna neka A kategorija, jeste olakšavajuća okolnost, nema teorijske nastave, izlazi se na teorijski ispit, smanjen broj časova vožnje i otišnje ispite. To je to. Uglavnom, sad ćemo znači da imamo, kao što rekao, kandidata za A2 kategoriju, imamo motor koji zadovoljava uslove koje su potrebne. A2 kategorija je u principu motocikl koji ima do 35, nema više od 35, pardon, kilovata i čiji odnos snage i težine ne prelazi 0,2 kilovata po kilogram. Znači tu imamo motor sa brzinama na njegu. Tako je, manuelni menjač. Iz prostog razloga stavili smo manuelni menjač, znači tu generalno 90% takvih motocikala imaju menjač. Mi smo se opredelili za tu opciju, znači tu će kandidati imati više iskustva i bolje znanje za upravljanje tim. Hvala, na samoj obuci si na sektoru. Ništa, sad ćemo da vam pokažemo neke kratke, to jest da pokažemo vežbe koje se moraju savladati. Pokazat ćemo otprilike kratak primjer prvog časa kako treba da se izvede, kako treba da izgleda taj prvi čas i onda da pokažemo na kraju koji je izgleda. Na početku praktične obuke kandidata za vozača A2 kategorije vrlo je bitno da se instruktor upozna sa kandidatom, dakle da se ispita ko je kandidat, dakle kandidat, s čime se bavi, kako bi instruktor znao u principu dalje tog praktične obuke. Da li će imati problema sa takvim kandidatom, da li je kandidat imao nekog iskustva do sada u vožnji bilo kog motocikla. To što ima položenu neku kategoriju ne znači da ima iskustva i da je upravljao motociklom te kategorije. Nažalost, kod nas imamo još uvek lice koji voze bez vozačkih dozvola, tako da 80% kandidata za A kategorije koji prvi put polažu za neku od kategorija nemaju vozačku dozvolu, su do sada imali iskustvo u upravljanju vozilom, tako da bi to bilo vrlo, vrlo bitno da instruktor sazna takve detalje o kandidatu, da se jednostavno na tom nekom prvom času stekne poverenje između kandidata i instruktora, koje je vrlo bitno, zato što bezbednost kandidata zavisi od instruktora, obuka kandidata zavisi od samog kandidata. Dakle, njihovo međusobno poverenje mora da postoji, upoznavanje, da se nekako združi u toj praktičnoj obuci, jer jednostavno autoritet mora da postoji i njihova bliskost mora da bude prisutna. Dalje idemo u upoznavanje sa motociklom. Ovo je Aprilia Pegaso, 650 kubika, 2006. godište, italijanski proizvođač koji se proizvodio od 1989. do 2012. godine, enduro motor. U principu, dosta ljudi je ono skeptično po pitanju ove marke motocikla, zato što je jednostavno to je marka koja se ili voli ili se ne voli. Mi do sada nismo imali problema sa njim, odlično se pokazao na praktičnoj obuci iz određenih nekih razloga. Ima 650 kubika, koristi agregat koji koristi Yamaha XT660, tako da u principu to govori dovoljno o toj pouzdanosti.
Ono što je jedino možda mana tog motocikla jesu kočnice koje su za nijansu malo slabije, mogle bi biti malo jače, ali sigurno je neko pametniji predodredio kako to treba da izgleda i kako to treba da stoji na ovom motociklu. Ovaj primjerak ima automatski podmazivač lanca koji radi na principu vakuma, što odlično dođe za vozača, jedna briga manje, ne mora se ovaj podmazivati tako često lanac. Šta je dobro kod ovog motocikla? Njegova pozicija sedenja jeste malo više na 82 mm, što samim tim povećava upravljivost na tim motociklom. Pozicija sedenja je takva da leđa vozača su uspravljena. Meni najbolja opcija, najbolja pozicija, jer najmanje se vozač zamara. Upravljivost motocikla je izuzetna. Dakle, 35 stepeni i na levu, 35 i na desnu stranu se upravljač može zakretati, što je samim tim velika upravljivost. Agregat ovog motocikla ima velik obrtni moment, što znači da i u višim stepenima prenosa na manjem broju obrtaja može da uspe da izvuče za razliku od nekih ostalih motocikala koji nemaju te mogućnosti. Visoka pozicija sedenja u suštini daje idealnu poziciju na motociklu. Pozicija na motociklu, počevši od nogu, noge trebaju da stoje na držaču za noge u korenu prstiju, dakle ne celim stopalom, ne petom, ne sa strane, nego jednostavno u korenima prstiju. Samim tim, zato što imamo dobar oslonac, pa u svakoj situaciji možemo da se izdignemo sa ovog motocikla. U svakog motocikla, bilo koje kategorije, vozač se drži nogama za rezervoar. Mi smo ovde zalepili gripove koji povećaju trakciju između pantalona i rezervoara. Dosta motocikla to nema, nije loša opcija da se stavi, zato što kada imamo ovako od plastičnih materijala opremu, onda u principu dosta je teško zadržati se za taj rezervoar, znači to klizi. Kod kožnih pantalona je to mnogo zgodnije, ali eto, ovo je jedna od opcija koju možemo da koristimo kako bi pomogli sami se. Dakle, no, stopala smo podesili, držimo se uvek nogama za rezervoar. Uvek nekako na početku te neke sezone vožnje motocikla, posle par vožnje, imamo upalu mišića nogu, iz prostog razloga zato što se u toku zimskog perioda odviknemo od vožnje. I onda ovaj prvi kilometri koje prelazim budu dosta naporni, ali nakon nekog vremena se i to iskristališe. Dakle, uvek se držimo nogama za rezervoar, stvarujemo poziciju, tako da u principu možemo da imamo jednu šaku od prepona do rezervoara, što je idealna pozicija za sedenje motocikla. Kod držanja volana motocikla uvek se drži sa opuštenim rukama, nikako sa stegnutim, i motocikli se ne voze kao bicikl. Dakle, samo se šakama oslanjamo na volan, nikako da budu stegnute. Uvek prilikom vožnje možemo kontrolisati opuštenost ruku, što je izuzetno bitno. Podesiti motocikl tako da nam ručica kvačeva, ručica kočnice bude na dohvat prstiju, da ne bude suviše daleko, da proverimo te stvari kada god sedamo na motor. Jednostavno, ovakva pozicija sedenja na ovakvim motociklima meni daje sasvim dobru udobnost i mogu u svakom trenutku da odskočim sa ovog motocikla ukoliko dođe do nevolje, da se otpustim sa tog motocikla. Naravno, ima onih ostalih motocikla gde je onaj ležeći položaj, ali je isti princip držati se nogama za rezervoar. Problem dolazi kod skutera, kod kruzera, gde jednostavno nemamo te opcije, tamo je drugačija taktika, drugačije držanje tela na takvom motociklu. Poligonske radnje za bilo koju A kategoriju sastoje se iz četiri radnje. Prva radnja koja se radi na ovom kvadratu, 8x16 metara, takozvana osmica, zahtjeva se od kandidata da se urade dve osmice u nizu i izađe se van kvadrata. Druga poligonska radnja, polazak sa zaustavljanjem, polazi se sa gornje tačke, zaustavlja se u onom malom kvadratu, prednji točak mora da ostane u tom kvadratu, dalje se nastavlja kretanje do kraja niza ove trake gde imamo crvenu-belu letvicu postavljenu, zaustavlja se prednji točak takođe u tom kvadratu. Poenta ove radnje jeste u principu da se pokaže stabilnost prilikom zaustavljanja kandidata. Poenta radnje osmice jeste da se pokaže stabilnost prilikom hvatanja krivina. Treća radnja bi bila ubrzavanje i forsirano kočenje. Polazi se sa one krajnje tačke, kandidat ubrzava 30-35 km na čas. Nakon ona dva čuda, posle one pokračne linije, pušta se gas, forsirano se koči, tako da prednji točak završi u
kvadratu konačno kruga. Četvrta radnja jeste takozvana slalom vožnja. Polazi se sa one strane, vozi se između čunjeva, tu se također kontroliše stabilnost prilikom zakretanja, upravljivost tog motocikla, a opet ovdje kod forsiranog kočenja kontroliše se da li je kandidat savladao kontrolu forsiranog kočenja, naglog zaustavljanja, ne smije da blokira točak, jedna od opasnijih radnji, i to je eliminaciona radnja na poligonskim radnjama za bilo koju kategoriju. Dakle, kontroliše se kada se pali stop svjetlo, da li se pali posle one linije i da li kandidat bezbedno zaustavlja svoj motocikl. To bi ukratko bile poligonske radnje. Sad ćemo da demonstriramo onda sa moje strane kako bi trebale te radnje da budu izvedene, kako treba da izgledaju, i onda možemo prepustiti kandidatu da vidimo kako ćemo. Ovako izgledaju poligonske radnje, sad možemo prepustiti kandidatu da pokaže kandidat svoje umeće, da li bi mogao da ponovi ove radnje. Sve greške su dozvoljene, tako da ćemo korigovati naravno u toku praktične obuke. Izgledao početni čas za ovog kandidata. Svaki čas za svakog kandidata je različit. Ovdje smo mogli da vidimo malo više, zato što kandidat već posjeduje A1 kategoriju, već ima iskustvo u vožnji motocikla, te ima samo 7 časova praktične obuke. Već ima nekog znanja, tako da smo mogli da vidimo njegove sposobnosti koje su na zavidnom nivou. Kod nekih kandidata je naravno mora se adaptirati određeni čas prema njegovim sposobnostima, tako da ovaj prvi čas i ne mora da izgleda ovako. U svakom slučaju najbitnije je da se na prvom času stekne neko poverenje i upoznavanje sa kandidatom, da se vidi njegova sposobnost prvo usmeno, a onda i tehnički na motociklu. Evo ovako, kao što ste vidjeli, to je bilo to od prvog časa, kako to otprilike izgleda. Ako imate bilo kakva dodatna pitanja, pišite dole, i ako želite vidjeti da snimamo posljednji čas, to je onaj pre samom polaganju, da se vidi neki napredak i to, pišite dole, kao i sva pitanja koja imate za mene ili instruktora, na koja ćemo odgovoriti u tom narodnom klipu. I da, ne zamjerite, vreme nas nije baš poslužilo što se tiče vetra, pokušali smo sve da se to što više ublaži, a ne znam kako će ispati iskreno, tako da to za ovaj klip. Ako vas vidimo, obavezno lajkite, prijatite se kanal i vidimo se u nekom sljedećem klipu. I ovako, zaboravio sam dodao samo još jednu stvar, i
moj neko mišljenje, moj iskren savjet vama jeste da svakako birate autoškolu gdje je instruktor za kategoriju. I lično i privatno vozi motore, gdje je zapravo instruktor motoraš i pored tog posla koji radi. Jednostavno, to je samo rekao moje mišljenje. Mislim da će neko takav ko vozi, kad nije na poslu, vozi motore, mislim da će dati mnogo bolje, iskrenije i zapravo one savjete koje će vam više služiti na putu, nego neko ko samo obavlja to, a ne vozi motore van radnog vremena. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.